I naša šiitska deca, poput one u velikim gradovima, odnedavno imaju mogućnost da se bave baletom i plesom. I ove godine Kulturno-obrazovni centar Šid omogućio je da se časovi koje vodi Marina Đurić, baletski i plesni pedagog i koreograf iz Zemuna, održavaju u njegovim prostorijama. Ove godine smo planirali da radimo Alisu u zemlji čuda. To je nešto novo za mene, pošto sam recimo Snežanu i sedam patuljaka, koja je bila postavljena prošle godine, već radila sa decom na ovoj sceni pre 12 godina. Ali Alisa je onako i dramatična i puna je boja i može da se podeli i deci mnogo uloga. I onda me to i privuklo. Kada deca znači rade predstavu, to je važno da kažem, onda imaju i kostime i svoje uloge i svoje neke zadatke, jel, koje ispunjavaju. S obzirom da mi ovdje imamo dve grupe koje ja kad radimo predstavu, odnosno projekat, jel, spajam i onda svi zajedno učestvujemo u tome. Inače imamo podeljene časove, mlađi uzrast je sat vremena, čas, a stariji sat i po. I imamo preklapanje od pola sata. Da li još uvek može neko od dece, ukoliko je zainteresovan, da vam se priključi, da li je to moguće? Naravno, mi smo te krenuli u novembru, ove godine malo smo zakasnili i naravno da su dobro došli sve do kraja, mislim, decembra da je u redu, ali mi ćemo u stvari tamo negde sredinom januara početi za junsku premijeru da se spremamo. I za one roditelje koji možda ne znaju da pojasnimo šta sve njihova deca dobijaju igrom i učenjem baleta. Dakle, moji časovi su koncipirani na interdisciplinarnom i interaktivnom radu sa decom. Kao što ste i videli ovdje, ne radim samo klasičan balet, već radim i nacionalne plesove drugih zemalja, kao što je grčki ples, ruski ples, španski ples i tako dalje. I u tom cilju, znači, moje deca će sutra znati da igraju sve, pa ne samo jednu vrstu igre. Pored držanja stava koji će da dobiju, jel radim i klasičan balet sa njima, jel? Dakle, druženje je neminovno, ne se druže, uživaju u ovome i naravno jako je važno ta priprema, kako da vam kažem, to što će izaći na scenu tako male, sutra neće imati tremu bilo čime da se bave, ako je govorom, recitacijom ili glumom ili čime god, ona će biti od toga oslobođena, prosto zato što se izbacuju na scenu tako brzo i tako male. Probe se održavaju na pozornici Kulturno-obrazovnog centra, gde ove male devojčice, koje maštaju da postanu balerine ili glumice, čine svoje prve korake na sceni. Lena Bućan. Dobro, Lena, reci mi, kako se ti osjećaš kad dođeš ovde na časove baleta? Pa baš lijepo, nekako mi je najlepše kad sam ovde na baletu. I šta si novo naučila? Papiru, etem, zmiju, cvet i zvijezdu i tunel. Ja sam Emilija Matanović, imam 8 godina, idem u školu Vuk Karadžić, ja sam iz Batrovaca. Da li ove godine prvi put ideš na balet? Pa nije, već 3 godine idem na balet. I šta si sve naučila? Pa naučila sam špagu, zvezdu, piruete i svašta još nešto. I kako se osjećaš kad dođeš ovde na čas? Pa nekako mi je lepo, čak mislim da sam se dobro uklopila ovde. Jesu dobre drugarice? Jesu, dobre su i sve. Jel bi preporučila nekom od svojih drugarica iz škole da dođu? Pa da, na primer Tamari i Tijani. Još uvek postoji mogućnost da se zainteresovana deca upišu na časove baleta i kasnije zajedno učestvuju u završnoj baletskoj predstavi Alisa u zemlji čuda.